To ima svojih prednosti i nedostataka. Uplašeni smo da Sjedinjene Američke Države taj prostor prepuštaju Nemačkoj. Šta mislite o tome? Ne mislim da će Sjedinjene Države napustiti Balkan. Trenutna ekonomska situacija u Americi jeste povod da se više okrenu sebi. Istovremeno, dok se Nemačka ujedinjavala i ponovo postajala jedna od najvećih i najjačih zemalja u svetu, mnogi su to gledali s podozrenjem. Ja se nadam da ti skeptici, a i ja sam skeptik. Nadam se i da će Velika Britanija i Francuska istupiti i reći hej, stoj, što je mnogo, mnogo je. Uporedite pozicije republikanaca i demokrata na izborima. Koliko te pozicije utiču na našu situaciju? Republikanska partija, koja se smatra konzervativnijom i poslovnijom, u Beloj kući je od 1968-69. godine do danas. Sa izuzetkom 4 godine kada su u njoj bile demokrate, koje su smatrane liberalnom partijom. Demokrate bi naravno ponovo želele da uđu u Belu kuću i za to se bore svim silama. Napadaju predsjednika Busha i srećni su što je Pat Buchanan u trci i trude se da i ostane, kako bi Busha oslabio toliko da oni uđu u Belu kuću. Na svu sreću republikanaca, a na nesreću demokrata, demokrate nisu uspjele da se organizuju. Kako se trka odvija, oni se međusobno kolju, tako da još ne znamo kakav će biti ishod. Trenutno trka je još uvek u prvoj fazi u svim državama, a u julu demokrate će se sastati u Njujorku na konvenciji gde će se rezultati prebrojati, svako će dobiti glasove i u trci će ostati samo 4-5 ljudi. Ako bude nerešen ishod, u trku će ući neko kao guverner Cuomo ili neki drugi guverner iz neke druge države. Svi smatraju da bi upravo na ovoj demokratskoj konvenciji moglo da dođe do pregovora iza zatvorenih vrata, što bi naravno rezultiralo izborom čoveka koji sada nije nominovan. Ono što vas interesuje, demokrate još nemaju oformljenu politiku prema Jugoslaviji. Republikanci će svoju konvenciju imati u avgustu u Houstonu i Teksasu. Ako Pat Buchanan još uvek bude u trci, njegovo će ime da bude izbrisano zato što predsjedniku Bushu ide jako dobro, ima 70% glasova. Mislim da će oni biti izabran u prvom krugu. Koje su razlike između Buchanana i Busha u vezi sukoba u Jugoslaviji? Buchanan je republikanac, konzervativac. On pripada krajnjoj desnici. On je katolik, kažu da je antisemita, da je protiv crnaca. Mnogi kažu da radi za Hrvatsku. On se mnogo zalagao za priznanje Hrvatske. Ne znam ko i šta stoji iza toga. Možda katolička crkva. Mene je zaista začudilo što se toliko založio za Hrvatsku. Neki su mi rekli da je Buchananov slogan Amerika je prva, a da je Bush odgovorio prvo, šta je to Amerika? Da li je to tačno? To nisam čula.
Čula sam da je Buchanan rekao prvo Amerika. Moj suparnik je to koristio kao svoj slogan. Ja sam bila pobornik američke industrije mnogo pre Buchanana. Ja želim da svi Amerikanci kao prvo imaju posao, a Buchanan preteruje u onome što priča. Šta onda mislite o američkoj politici izolacionizma? Kako bi to uticalo na Balkan, Jugoslaviju i Srbiju? Kako Amerikanci sve više gube radna mesta, sa sve većim uvozom, postaju veoma zabrinuti. Žele da se proizvodnja koncentriše u Sjedinjenim Američkim Državama i da bude posla. Tako oni trenutno ne brinu za ostatak sveta. Sve više ljudi misli tako. Mnogi se ne slažu da je naša ekonomska politika, politika slobodnog tržišta, dobra. Mislim da bi to trebalo da bude fair tržište. Mi moramo da se osiguramo da države od kojih uvozimo robu također uvoze od nas. I tako će oni Amerikancima pružiti šansu koju mi pružamo njihovom narodu. U momentu kada smo boravili u Kongresu, Helen je na jednoj liniji imala State Department, a na drugoj Bushovog savjetnika za bezbednost Scowcrofta. Ona se raspituje za svaki korak koji američka administracija i politika napravi kada je Srbija u pitanju. Pitamo Helen Delić u čemu smo pogrešili i šta bi trebalo menjati da bi Srbija svoju poziciju u svetu popravila. Brinu me 3 stvari. Prvo, ne mogu dovoljno da istaknem važnost uklanjanja svih tragova komunizma. Ovde još uvek vlada uverenje u Kongresu, pa i u administraciji, da komunizam preovlađuje u Srbiji više nego bilo gde drugde. U današnje vreme, kada se Sovjetski savez raspao i oni se oslobodili komunizma, a isto to učinile i Jugoslovenske republike, u Srbiji još uvek postoji taj trag, a to Srbiji ozbiljno šteti. Ako je petokraka uklonjena, mora doći i do javne osude komunizma. Drugo za što se zalažem jeste sloboda štampe, kao i sve ostale slobode. Treba sprati svu prljavštinu. Ljudi će preživeti. I treće, slučaj koji se podgreva i dokazuje da u Srbiji nema pravne države. Reč je o porodici Lazarević. Otac drži kao taoce svoje 2 dece, čija je majka Amerikanka srpskog porekla. Ona je tamo odlazila nekoliko puta tokom 3 godine. Lokalna policija je tvrdila kako ne mogu da nađu oca, a on vozi najveća američka kola okolinom Niša. Svi sudovi u Srbiji su poništili žalbe američkih sudova da bi deca trebalo da pripadnu na starateljstvo majci. Krajnje vreme je da se nešto učini da se ta deca vrate majci. Nedavno je Helen pisala Miloševiću i saopštila da misli da treba hitno i brzo da doputuje u Sjedinjene države. Za sada ne znam njegov stav, dodaje Helena, i sama više ne znam šta bi sada, posle svega što se dogodilo sa priznavanjem Jugoslovenskih republika, trebalo činiti. Nas naravno interesuje šta će biti sa Kosovom, jer Bob Dole se strasno zalaže za nezavisnost Kosova. Helen odgovara da čim u Kongresu pomene Krajinu, oni odmah govore da i Kosovo mora da se izdvoji iz Jugoslavije, kao da je to isto. Oni to stalno ponavljaju i pred tim se ne sme ćutati, tvrdi Helen, i dodaje: ja ne ćutim. Da li u Kongresu znaju za razliku između naroda i manjine? Ne, ne znaju. Oni to ne shvataju. Mi stalno pokušavamo da to objasnimo. Ali budući da toga u ovoj zemlji nema, teže je razumeti. Šta mislite da bi moglo biti rešenje za srpski narod u Krajini? Meni se srce cepa pri pomisli na te ljude. Moja majka je rodom iz tih krajeva. Otac je iz Like. Zato sam ja od početka sa tim ljudima koji su danas najviše propatili. Njihove kuće su porušene pre dolaska mirovnih snaga Ujedinjenih nacija. Ja sam već upozorila State Department da ne dozvoli da se to dogodi u Krajini.
i da se Srbi odatle ne proteraju. Srećni smo što smo dobili bivšeg državnog sekretara Cyrusa Vansa kao i Lorda Carringtona. Oni situaciju razumeju i mislim da će biti neutralni. Proterivanje ne sme da se dogodi, a toga se Srbi plaše. Srbi jesu hrabri i snažni, ali kako da se odbrane ukoliko ne dođe pomoć sa strane? Da li verujete da će Srbi u Krajini imati slobodu? Ne znam. Svi nagađaju. Koliko sam ja shvatila, oni će slobodu ili dobiti ili će umreti. A Balkan je trenutno žarište, kakvo je bilo 1912. Ako ljudi ne shvate opasnost od toga, lako može doći do Trećeg svetskog rata. Srbija i srpski narod moraju da znaju da gajimo snažna osjećanja prema njima i da smo zabrinuti. Izgradili smo, dakle, neku vrstu srpske mreže, da kad neko čuje nešto, bilo dobro ili loše, to se brzo pročuje, tako da su svi informisani, što je neophodno da bi mogli da reaguju. Zalažemo se da se i ovde u Americi i kod vas u Srbiji pokrene program veza s javnošću. Ali ono što je najvažnije da kažem jeste da želimo da srpski narod zna da ima nade. Vi imajte vere. Mi smo sa vama.